Gospodine Panajotoviću, nedavno se održani izbori i vi ste izabrani za predsjednika opštinskog odbora Socijalističke partije ovde, što je na neki način i rekao bih, ajde dali kruna, ali rezultat vašeg dugogodišnjeg političkog rada. Pa ćemo početi razgovor od toga. Ovo je, ja bih rekao, još jedna obaveza ili još jedna dužnost, mada ste sveukupno i do sada bili veoma aktivni. Tačno je, mi smo imali u subotu izbornu konferenciju na nivou opštine Pirot. Delegati su rekli svoje, ja sam maltene jednoglasno izabran za predsednika opštinske organizacije u Pirotu. I izabrali smo novo rukovodstvo, imamo tri potpredsednika, to je Svilarov, Milan Petrović i Marija Tošić. Izabrali smo novi izvršni odbor. Mora se i pohvalimo malo, u sastavu 65 članova opštinskog odbora, imamo preko 45% su žena, oko 20%, 25% su mladi, 80% su fakultetski obrazovani, tako da imamo jednu dobru grupaciju ljudi sa kim mislim da na narednim izborima pokažemo daleko bolje rezultate nego što smo imali u prethodnom izboru. Vaša pozicija je veoma značajna i u vrhu stranke. Ja sam obavljao dužnost člana izvršnog odbora glavnog Socijalističke partije Srbije. Normalno, to mi teče sve do kongresa. Vidjet ćemo posle toga šta će predsednik partije i rukovodstvo partije da odluči. Ne vidim razloga da to ne bude tako, ali nije na meni. Znači, mi smo na našoj izbornoj konferenciji izabrali naše rukovodstvo i predložili smo kongresu neke imena koje računamo u vrhu stranke. Za predsednika SPS-a jednoglasno smo predložili Ivicu Dačića i to je neminovno da će on biti predsednik. Meni je drago. Predložili smo za članove potpredsednika glavnog odbora, za izvršni odbor i izabrali delegate za 14. kongres koji će biti 14. decembra u Beogradu. Vraćam se lokalu. Više od 10 godina SPS je u lokalnoj vlasti i vi ste stalno isticali da ste faktor stabilnosti ovde. Pa mi smo to i dokazali da jesmo. Mi smo 11. godina zajedno sa koalicijom za Pirot u vlasti ovde u Pirotu. Bili su tu i radikali i demokrate, pa su išli, dolazili i vraćali se. Mi smo jedini ostali svo vremena i pokazali da mislimo dobro ovom gradu i želimo dobro gradu. I politika moje partije je za Pirot i Pirotjance, jer mi živimo ovde, ljudi glasaju za nas ovde, glasaju za Socijalističku partiju Srbije, ali glasaju na osnovu toga kako mi radimo. Mi se trudimo da svojim ponašanjem, svojim radom doprinesemo, što ljudi vide u nas perspektivu i da što više dolaze kod nas normalno i da izborimo glas u Socijalističku partiju Srbije. U poslednje vreme ima različitih događaja kada je u pitanju promjena vlasti na lokalu u mnogim gradovima, scenariju u Kragujevcu i da ne nabrajam druge. Kako vi procenjujete u ovom trenutku stabilnost lokalne samouprave? Evo i sada trenutno Skupština, vidite sami da je Skupština ide svojim tokom, da većina je, i to većina pozamašna, ogromna većina, radi svoj deo posla. Politika je to, svaka pozicija je normalno. Ja kad sam bio opozicioni godina, ja sam se borio da porušim vlast. Verovatno i to je zadata svake opozicije. Ali mislim kako je matematika sad ovde kod nas, da to biće mnogo teško. Svako ima pravo da se bori za vlast i opozicija naravno nastoji da stigne do vlasti. Sad načini borbe su, makar u Srbiji, ne znam, šire, ponekada dosta čudni. Čaršijom kruže različite priče o pokušajima da odbornici pređu iz jedne u drugu stranu, na drugu stranu i tako dalje. Mnogi ističu da je mnogo toga u rukama SPS-a, odnosno Vidojka Panajotovića. Kako vi to komentarišete? Ja prvo bih da kažem, ja sam uvijek da se izbore dobio na izborima. Znači, izbori su na izborima i ko dobije treba se poštuje cijeli 4 godine izabran, izvolite vlade. Ja sam uvijek ponavljam, sad ponavljam, ja bih volio da je SNS nam u vlasti u Pirotu. Da, samo iz jednog razloga malo pre sam rekao, zbog Pirota i Pirotjanaca. Oni su partija trenutno najjača u Srbiji, imaju ogrom broj ministarstva koje pripadaju njima. I mi smo deo vlasti na političkom nivou. I onda bi zajedničkim snagama pokušali da donesemo što više stavlja u Pirotu da bi se video boljitak i da bi narod bolje živio. Ja sam tu njima predložio, nisam dobio odgovor, da ne za ni ne, evo to možda već 2 meseca već ima. A ovo drugo što ste rekli da se zavisi od mene, pa nisam ja. Ja sam samo sad izabran pre neki dan za predsjednika Pirotskog socijalista. Mi imamo organe partije
imamo rukovodstvo partije, nisam sam ja, imamo centralu partije, ali ne verujem da će se desiti nešto spektakularno novo. Jer ja ne pripadam ovoj grupi ljudi koji ne drže reći. Znam, nezvanično saznajem da je bilo neki kontakata i visokih funkcionera ovde sa, i sa predsjednikom opštine, možda i sa vama, da eventualno se napravi neka kombinacija, ali isto ta informacija postoji da SNS još uvek ili razmišlja ili ne želi da uđe u vlast ili želi da sama uspostavi vlast. Sa mnom niko nije razgovarao na tu temu. Ja mi poštujem, da smo se dogovorili, imamo koalicijni sporazum sa koalicijom za Pirot i ja stvarno ne znam, i čuo sam ja te priče, sporno da, ali ponovno kažem, svaka opozicija se bori da osvoji vlast i mislim, što bi onda postojala kao opozicija ako ne žele, i što bi učestvovao neko na izborima ako ne žele da osvoji vlast. Ali o toj trgovini mislim da tu je malo krivi zakon u lokalnom izboru i zakon izbora poslanika. Mislim da ako partija jedno loži puno i volje i truda i energije i para i bilo šta i članstvo svoje i onda izabere nekog odbornika ili poslanika koji zaslužuje ili ne zaslužuje, sa o tome neće da pričamo. I onda on počne da vodi svoju politiku i da ne bude neko to da ne kažem politička, da ne kažem šta. Mislim da to nije na mestu i mislim da je to za kratki period. Ja sam u policiji dugo godina. Ovde sam sigurno 30 godina u opštini, moram ja uvijek ponavljam i to je istina. Otac moj i ja smo u opštini odbornici od 57. godine. Verovatno nešto znači to, znači moramo da držimo reči i držimo reči. Ja i tako sam učen i vaspitan od mojega da ne moraš gledati čovjeka u oči da gledaš. To je ono što najgore, što i ne volim da me daš, iskreno kažem. E sad ću vas pitati nešto što vas možda do sad niko od novinara nije pitao. Rekli smo faktor stabilnosti, pomenuli ste i oce i vas da ste u lokalnoj samoupravi dugo. Ukoliko bi recimo vrh stranke naložio da razmišljate drugačije, kako bi vi reagovali? Pa neće nama da naloži vrh stranke da razmišljamo drugačije. Prvo, matematike je čude, ja sam rekao 29 odbornika. Trenutno mi sa SNS-om, ja tu ne računam ove priveske što oni imaju pored njih, to je svoje poštovanje, ja mi pripadam Srpskoj partiji Srbije, grupa građana i ona to ne može da bude na istom nivou kao i moja partija. Zna se šta je Srpskoj partiji u Srbiji, zna se šta je u Pirotu. Ja mi sa njima nemao 15-16 odbrana. A do 29 je puno. Vi ste u vlasti koja... I kad bi ušli sad, to bi tu vlast činili 8-9 grupacija, što je malo je pitanje kako to traje. A sa druge strane, vi ste u vlasti koja je do sada uradila dosta za Pirot, pre svega zahvaljujući toj saradnji. Ja sam zato i pozvao SNS da dođu u vlast. Uradimo još više. Sada je šansa i njima i nama da pokažemo Pirotjancima da smo sposobni. Da se lakše uđe u ministarstvo. Tako, to je broj jedan. A idem, našim sudima pokažemo da želimo dobro u ovom gradu. Bilo iz koje političke partije da dolazimo, da li je vlast ili opozicija ili Pirotjana. Ja sam malo rekao, Pirot i Pirotjanci moraju biti na prvom mjestu. Svih nas, ne samo Srpske partije sebe, ne svih stranaka, pa čak i ove grupe građana koji su ušli u opštinski parlament. Dakle, vaša politika je da se na izborima osvaja vlast? Pa to bi trebalo da bude politika svih, ne samo naš. Znači, izbori su, sednemo, dogovorimo se, ko ima većinu, da će da vlada i to je nemirno. A mi ćemo da kritikujemo i meni je drago kad imamo dobru poziciju, jer ako ima dobru poziciju, onda vlast lakše funkcioniše. Imaš koga da tu usmerava da vršiš vlast. Ako imaš lošu poziciju, onda se malo čovjek opusti pa ne zna što da radi. E sad o nečemu što nije politika, ali indirektno politika. Vi ste u lokalnoj samoupravi pomoćnik predsjednika opštine za kontakte s vladom Srbije i za lokalnu upravu. Ranije ste uspevali da izborite značajna sredstva za izgradnju puteva. Kakva je sad trenutna situacija i na koju stranu idete kad idete u Beograd? U koje ministarstvo kucate, kako rekao ste malo prelepo, to je i naša deviza za Pirot i Piroćance. Pa ja prvo, iskreno kažem, prvo idemo u centralnu stranke. Pokušavam da preko njih dođem do ostala ministarstva, jer mi u većinu ministarstva imamo svoje ljude. Da li je pomoćnik ili je državni sekretar, ipak iz Srpske partije Srbije, tu nam je lakše da stignemo do tamo. Ranije je bilo mnogo bolje i bilo više para. Verovatno budžet je u deficitu i to smo svi čuli preko televizije i svako dana preko medija. Zadesila se ova nesreća što nas zadesila i grob, zapravo sve pare su usmerene prema zapadu Srbije. I mi smo, moram da priznam, vidite kako štećeni što se tiče Pirota i ovog dela Srbije ovde. Nadam se da će sledeće godine biti bolje. Ja sam sad bio, juče sam bio u Ministarstvu poljoprivrede, pokušavam da, posle naša resorni ministar tamo, da pokušamo nešto da donesemo za Pirot i ovaj Pirot, koliko možemo da pomognemo. Imam neke obećanja,
Znate, sad je ministar energetike naš, više nije za puteve i... Ali trebalo se da gradi ovaj gasovod od Sofije prema Nišu, međutim zbog finansijskih sredstava to se odustalo. Očekujem da to s proleće da počne se raditi, to je velika stvar za Pirot, za našu toplanu, za industriju, za sve ovo. A što se tiče ovoga, obećano nam je da ćemo završiti ovaj putni pravac, zapravo ostali samo trotoari. Putom M8, to je magistralni put prema Babušnici, mi smo odradili kolovoz, putevi Srbije smo odradili kolovoz, meni je direktor puteva Drobnjak obećao da to završiti sigurno. I, ali kaže samo strpje silu, zbog ovo što se to, da ponovno ponovno što se desilo u Obrenovcu i tamo, tom delu Srbije, da je mašinerija i gro pare otišlo tamo. Za popravku i lokalnih puteva i puteva svih ostalih prsta i tako da smo ostali ove godine malo, ne malo nego mnogo skraćiti. Znači mi smo uvek evo zadnjih 10-11 godina ogromno, ako kažem, u sumi novca to su milioni koji smo dodali, pa možda i milijarde. Smo dodali ovdje u Pirotu zadnjih 10-11 godina i za puteve i za, napravili smo ovu energanu koja košta 3,5 milijuna eura. Još radimo, vršimo priključke preko KF4. Oko škola, tu smo pomagali maksimalno, i mlekarska škola je napravljena još jedan sprat internata, onda kuhinja dole, pa tehnička škola. Svim školama smo pokušali maksimalno pomognu, ali to nam je i posao. Zato smo i postavljeni ovdje, jer što bi ja sedao ovdje ako ne doprinosim ljudima nešto? Zašto bi neko glasao sutra za mene ako ne vidi da sam sposobno da obavljam posao koji obavljam? Za Pirot i Piroćance? Uvijek. Tako je. Hvala vam što ste govorili za Plus Radio i Portal Plus Online. Hvala i vama.